I zdravo svima, moje ime je Luka i dobrodošli u moj novi video. Današnji video je šta se nalazi na mom telefonu. Ja sam ovaj video već snimao negde pre skoro godinu dana, otprilike u martu, tako da sam želela ponovo da napravim kao neki update, da vidim ono šta se promenilo na mom telefonu i da vam preporučim neke nove aplikacije, tako da možemo da počnemo. Evo ovako, prvo se nalaze poruke, znači kalendar, ova galerija, kamera, vreme, sat, app prodavnica, podešavanja, znači to su neke standardne aplikacije. Onda Followers Plus, to je aplikacija u kojoj mogu da vidim kome je zapratio na Instagramu, kome je otpratio, kome je blokirao i tako. Onda YouTube Studio, to je jedna aplikacija za svakog youtubera, tu lakše vidite svoje komentare, preglede, zarađivanje i tako dalje. Onda Facebook Messenger, Pinterest, u Pinterestu uglavnom tražim neku inspiraciju za DIY video ili jednostavno pozadinu za telefon i tako. Onda Snapchat, možete me dodati na Snapchatu. Evo dok. Da, znači Janković Luka. Tamo sam počela da postavljam takođe snapove, onda Music koji ne koristim baš, ali imam neku muziku, Safari, onda sad ovde dole su aplikacije koje ja najviše koristim, to su naravno YouTube, Instagram, možete da me zapratite na Instagramu, evo sada nemam internet, ali Luka Janković 8, onda telefon, Facebook, onda su ovde Extras. To su neke aplikacije koje uglavnom ne koristim, znači to su Game Center, iTunes, Videos, Watch i tako dalje. Onda ovde fotografija folder, to je znači Aviari, to je program koji sa njim uvek uređujem svoje slike, onda Instabook, to je za skidanje slika i snimaka sa Instagrama i Pic Collage za pravljanje kolaža sa slikama. Onda u ovom folderu Fun, ne znam zašto sam ga nazvao Fun, ali ajde. Ovdje Find Friends, to ne znam šta je, Viber koji također koristim, Notes i iMovie, to je editor preko kojeg uređujem videe. Onda Productivity, tu su mi Reminders i Mail. Kalkulator, NetTube, to je aplikacija preko koje skidam muziku, pošto na iPhone-u malo je to komplikovano, ali ova aplikacija je super. Onda Countdown, to je nešto što odbrojavam, na primjer, do letnjeg raspusta i tako nešto. Onda Whatsapp, to svi znate šta je. Everalbum, to je nešto za memoriju, ali mislim i ne koristim ga. ViscoCam, to isto koristim za editovanje slika. GarageBand i Music Memos, to su kao neke aplikacije za pravljanje muzike, ali onako ništa posebno, kao se pravi neka muzika i tako onako, pošto nemam igrice, pa se sa time malo zabavljam. I da, ovo je moj zaključni ekran, kaže work hard, dream big, to je nešto što ja verujem i onako baš mi je inspiraciono. I eto, to je to, nadam se da vam se video dopao, ako jeste, lajkujte ga, komentarišite, a mi se vidimo u sledećem. Ćao!